Dobro jutro, dragi moji gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam danas došla da posetim jednu od najopremljenijih pijaca u Beogradu, Vidikovačku pijacu. Maska je tu, Ceger takođe, hajde da vidimo šta nam ova pijaca sve lepo nudi. Kupus, ne zna se koji je lepši, ne znam iz kog kraja ovaj kupus, ali je stvarno izuzetan. Imamo ovaj srpski melez, pretpostavljam da je to srpski melez. Nisam sigurna, pitaću proizvođača. Dobar dan, moj poštovanje. Dobar dan, kako ste, u gužvi ste? A evo, u gužvi smo, da, radimo. Danas u gužvi, koliko je kupus? 50 dinara. 50 dinara, hoćete jednu glavicu? Vidite kako vam je i lepa i ova. To je moja stalna misterija. Dajte, ja ću da izmerim. Ajde, izvolite. Ja ću da izmerim kupus. Aha. Kupus, imaš kilo. Imam kilo, 50 dinara. Jel treba jedna kesa ili imate ceger? Ajde, kesa. Kako radimo zajedno, a? Kesa, divno radimo, izvolite. I imate i ceger, nosite i ceger, svaka čas. Koliko često obilazite pijacu? Ja sam tu uvek, stanujem u blizini i stalno sam. Zbog čega baš ova pijaca? Da li ste zadovoljni? Ja sam prezadovoljna. Ovo je idealna i najbolja u gradu. A kakav je kupus? Da li ste pre kupovali? Jes, divan je kupus. U čemu se on razlikuje od svih ostalih? Pa, ukusan je i nije žilav i sladak. Zašto ga koristite? Za salatu ili? Za salatu da je što god. Što god možete da kupujete. Šta još kupujete na pijaci? Sve što mi treba, to je pijaca moja, pekare i to. Vaša pijaca, to je nešto što vi prisvojite i naravno i naše. Ja obilazim svakodnevno pijace. Hvala vam što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Hvala i vama. Hvala divni, i vama. Divni proizvođači, divni kupci. Vidimo divan kupus. Odakle nam dolazi ovaj divan kupus? Kupus dolazi iz Stare Pazove, Srem. Evo, videli smo iz Srema. Ja naravno uvek pomognem kad god treba. Vidimo cene izuzetne. Kupus je 50 dinara. Da li će biti jeftinije malo? Kod mene neće biti jeftinije. Ovde je uvek 50. 50 dinara je do kraja sezone. I dolaze kupci, pazare, moje stalne mušterije i nove. Ja sam rekla srpski melez. Evo, vidimo jednu od glavica, ogromnih glavica kupusa. Ja vas molim, jedva sam je podigla. Da li se to kupuje? Kupuje se, kako ne. Kako ne. Ljudi vole ovako veće glavice, na primjer ako će da kuvaju, za tušiju, da rendaju to. Uvek je bolje jednu veću glavicu uzeti nego tri manje. Zbog čega? Imate manje korenja. Znači, imamo manje da bacimo. Manje bacanja i više se isplati. Koliko ima ta glavica? Ovo ima oko 4 kg, najverovatnije. 3 kg 930 g. Eto, malo sam promašila. Malo smo promašili, ali možda je malo kalirala od jutros od kad pa je stigla. Pa možda, da. Imam mušteriju, na primjer, jednu koja svake godine uzima ovakve glavice da kiseli. Znači, po 15 glavica ja mu odvojim, zovnem ga i on dođe. Da li se srpski melez razlikuje od svih ostalih, baš zbog toga i zbog kišeljenja, zato što dobije specijalnu boju, rasu? Kako ne. Imate srpski melez šareni i beli. Znači, isto je, od belog ne može baš da se oboji raso, a od crvenog uzimaju da oboje raso. E sad, ako me pitate za razliku između ovog i, na primer, na kamionima što prodaju... E, to vas pitam... Čudi vas vjerojatno što ovaj 50, a na kamionu je lupan 25-30 dinara. To vas pitam, zato što nešto što ja vidim, kao neko ko se kao razume, i opet ne mogu da prepoznam dobar kupus. Znači, nešto što nas prevari, to je ova opera, tačnije, to su prvi listovi. Prvi listovi. Kako mi da prepoznamo dobar i kvalitetan kupus? Od prvog do zadnjeg lista je tanka liska. To prvo. Znači, ovako kad uzmete u ruku i kad se savija, pogledajte. Znači, možete na živo da mu pravite sarmu. A uzmite onaj tvrdi industrijski, ono je čisto industrijski kupus. Čisto industrijski. Koja je razlika u proizvodnji između tog kupusa i ovog srpskog meleza? Ovaj srpski melez traži posebnu pažnju. Da li treba dosta vode? Treba dosta vode na navodnjavanju, uglavnom u plastenicima uspeva. Sad, ima i na otvorenom, sad na primjer ovo, ali prvi rani koji kreću, to je iz plastenika sve. I redovno navodnjavanje. Nije skupo 50 dinara, kada kažemo... Nije skupo za dobar kupus. Za dobar kupus, evo. Kvalitetan kupus, to je to. E, vidite kolika je ta glavica lagana. Za četvoročlanu porodicu za dva ručka. Tako je. Evo, ovo ima kilo i 400. Kilo, a negde gde bi kupili možda bi bilo 2 kilograma. Bilo bi 2 kilograma i jače. 2 kilograma i jače.
Vidimo, tokom cele godine ste ovde na pijaci. Koji su redni broj tezge? Broj 120. 120, uvek ste tu. Naša tezga, da, uvek smo tu. Od proleća pa do zime. Imamo kupus, imamo sada trenutno karpijol. Trenutno kupus i karpijol, da. Tako da je, idealni su proizvodi pre svega. Imamo manje glavice karpijola. Imamo manje, veće, srednje, za svakog ponešto. I pre svega sveže. Vama ova roba dolazi ujutru. Ujutru, ja popodne idem dan pre kod ujaka, nabavim robu. On to spremi sve, dođem ujutru ovde u 5 sati i do 3 sata sam na pijaci. Koliko hektara, na koliko hektara kupusa se sad? Pa sad ja ne znam tačno da vam kažem na koliko on to proizvodi, ali uglavnom ima dosta. Ima dosta. Ima dosta da zadovolji potrebe vidikovačke pijace. Tako je. Da li je ovo najposećenija pijaca? Pa po meni jeste. Jeste. Kažu da vidikovačka i Kalenić. Jedna od najvećih pijaca i lepo su ju renovirali, sredili i tako sad može lepo da se radi. Za kraj, da pozovemo sve gledaoce da dođu ovde da kupe ovaj divan neka kupus. Dođu i na tezgu 120 vidikovačka pijaca. Ako hoćete kvalitetan kupus i dobar, da se ukiseli kad treba. I naravno, pasulj, kuvani pasulj ne može bez kupusa late. Ne može bez kupusa late, kakvi. To nikako, da, nikako. Šta nam sledi sada kada završite sa kupusom, kada završite sa karfiolom, šta će još biti na tezgi? Kod nas ništa. Znači, posle, u proleće tek. U proleće krećemo mladi kupus, plastenički, salatica, puterica, mladi luk crni i rotkvice. Eto. Zbog čega je taj kupus mladi mnogo skuplji nego ovaj? Znamo da, se kreće 150 dinara, 120. Bude i 150 dinara, 120 dinara. Pa on je mnogo lagan i bukvalno kao pena je. Ali je najslađi i najlepši. Najslađi, on je najlepši. On traje možda mesec dana u proleće i to je to, više ga nema. I samo u plasteniku se gaji normalno, znači 3 meseca njemu treba da, izraste i da bude baš pravi. Da. Ništa, onda mi naravno se vidimo nekom drugom prilikom, doći ćemo da posetimo naravno vas i vaš najbolji kupus ovde na Vidikovačkoj pijaci. Hvala, hvala, mnogi hvale kupus i baš dosta mušterija imam jer je stvarno kvalitet. Ovde prolazim pijacom i oni mi uvek kažu idi na ovu tezgu, idi ovde, ovde ti je poljoprivredni proizvođač, oni... Svi vole da se nekako pomažete, zato što vas ima malo. Pa ima nas malo, da, većinom su preprodavci. Većinom su preprodavci, ali mi se borimo ovde 7 godina. Dobro, južno voće moramo da kupujemo kod ljudi. Naravno, to mora da se, da, nabavlja, to nema kod nas. Ali, na primjer, za ovo sve ovde preporučio bi za domaće proizvode da dolaze naši sugrađani isključivo na pijacu, jer može da se nađe raznovrsne robe, lepe, domaće, neprskane, što je najbitnije. Od svega. Vidimo, vidimo, ovaj kupus je divan, pre svega vidimo da nije tretiran. Evo, mogu da pokažem gledaocima i kamera će snimiti da je ovde bio jedan zeka u posjeti. Jeste, jeste, malo. Toka zec, malo kupus, kako se zove, proba, znači da nije prskan. Znači da, da je dobar. Ne bi on probao da je tretirano. Ne bi. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Dobrodošli u naš zdrav studio. Nekad kaže Milijana naš zdrav smuti studio, pošto smo ranije pravili samo smuti, a sada gledaoci žele recepte. Koliko oni vole recepte i koliko ti se javljaju da im praviš ovako divne obroke. Tačnije, šta više traže? Ovako nešto slatko. Danas imamo divan tanjir, tačnije divnu tacnu koju si nam napravila, aranžirala si prelepo. Evo, moram da pokažem gledalacima kako imaš divnu inspiraciju. Gde pronalaziš inspiraciju pre svega? Inspiraciju za recepte? Pa iskreno, rođena sam s tim. Šalim se. Inspiraciju mi daje i pijaca. I nove proizvodi kada na pijacu dolaze. I divne kolege koje imamo i ovde. I kolege divne koje imamo ovde, koje nam pomažu da sve ovo dekorišemo. Jer nemoguće je sve ovo gradskim pijacama koje nam ove sve namirnice obezbede, tako da u suštini sve to zajedno daje inspiraciju da se naprave recept i da se sve to lepo dekoriše. Šta danas spremamo? Vidim naravno jabuku, sada će biti sve više jabuke. Jeste. Vidim sušeno voće, ovsene pahuljice i naravno začin.
bez začina ništa. Tako je, cimet ili kakao, po vašoj želji, dragi gledalci. Danas pravimo doručak. Kakao možda za decu, a cimet možda za nas odrasle. Pa ko šta više voli. Možemo i kakao i cimet zajedno, zašto da ne? Zašto da ne? Slobodno kombinujte, uvek kažemo začine po vašem ukusu, zato što prosto nekom određeni začin više prija i treba slušati svakako svoj organizam i po tome postupati. Naravno, jabuka, green smith, pre svega, znamo da tebi nije možda omiljena. Koja ti je omiljena sorta jabuke? Pa green smith, iskreno. Moram te pokaži našim gledalcima jabuku sa jedne i sa druge strane. Mi smo jabuku sa prednje strane namazali limunovim sokom, a sa zadnje nismo. Pogledajte kako je već dobila tu žutu boju, odnosno oksidirala. Evo i ovdje mogu vidjeti. Tako je. Tako da, obavezno, ako jabuku nasječete, kao što mi moramo da je pripremimo za snimanje, i ta jabuka je stajala 5-10 minuta, već je oksidirala, odnosno izgubila vitamin C. Tako da, obavezno, kada koristite jabuku, krušku, bananu, obavezno je namažite limunovim sokom da ne pocrni. Orašasti plodovi i nešto to uvek ti preporučuješ, to su orašasti plodovi koje imamo u našoj domovini, u našoj divnoj zemlji Srbiji. To je lešnik i to je orah. Tako je, lešnik i orah. Nažalost, mogli bi i drugi orašasti plodovi da budu kod nas. Može i badem kod nas u redu da rodi, samo što teška je proizvodnja možda. Teška, da. A i mi smo navikli na orah. Jeste. Kada pravimo kolače za slavu, uvek stavljamo orah i lešnik. To su nam dva glavna orašasta ploda. Ovo ostalo više manje, ali ovo je glavno i broj jedan. Pre svega orah zbog te divne strukture i vidimo da nam je on zaslužan za rad našeg nervnog sistema, tačnije izgleda kao mozak. Tako je, za mozak orah. U sebi sadrži te oligomasne kiseline. Uvijek kažemo, nutricionisti nisu protiv masnoće. Nutricionisti su i tekako za masnoće, ali na pravi način iskorištene. Orašasti plodovi jesu jedan od pravih načina, tako da ih svakako treba uvrstiti u ishranu, naravno ograničiti zbog svoje kalorijske vrijednosti. Znači, ne treba da zamenimo, uvijek kažu zdrava grickalice, ne postoje grickalice u ishrani. Grickalice nisu sastavni dio ishrane. Znači, mi imamo obroke, obroci se zovu doručak, ručak i večera i imamo dve užine. E sad, važno je koju ćemo namirnicu gdje i u koje vrijeme staviti. Znači, orašasti plodovi mogu da budu odlična užina, mogu da budu deo doručka, zato što su prilično masni, odnosno generalno su kalorični, a znamo da doručak treba da bude najjači obrok i najviše kaloričan. Da, ona prosto energija. Pokreće i tako ja pre emisije Ceger uvek pre pijace nešto konzumiram što je naravno kaloričnije, ali da li tako mogu je posle emisije da pojedem jednu šaku badema, jednu šaku suvih šljiva i jednu šaku, na primjer, grožđa? To bi već bilo mnogo. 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 Ta kombinacija je okej, za tebe ti si nam zgodna i vitka, svakako možeš da jedeš suvo voće. Suvo voće je za ljude koji su, znači, žele da održavaju svoju telesnu masu, za ljude koji žele da se ugoje i za decu. Zato što je u suvom voću sve skoncentrisano. No možemo mnogo više da pojedemo suvog grožđa nego sirovog grožđa, a samim tim iz tog grožđa je izvučena voda, znači ostao je sam šećer u tom voću. Naravno, fruktoza je dobra, ali treba ograničeno sa njom i ne može svako da jede. Naravno, pored lešnika i jabuke stavljamo i suve šljive, stavljamo suvo grožđe i suve smokve. Tako je. Suvo voće je generalno dobro za rad crijeva, odnosno koji ima zatvor, obavezno u ishranu treba da uvede suve šljive. Kažu da odlično pokreću crijeva. Imamo, naravno, u pahuljicama. E sad, mi smo ovog puta uzeli ovsene pahuljice, ali ne moraju da budu ovsene. Mogu da budu ječmene, mogu da budu ražene, mogu da budu kukuruzne. Uvijek kažemo, nije važno koja je žitarica, bitno je da je puno zrno žitarice. Ovo je upravo puno zrno. Tako je, integralno zrno. U sebi sadrži dosta dijetnih vlakana. Tako da, za odličan rad crijeva, obavezno ova kombinacija suvi šljiva i ovseni pahuljice. I naravno, malo ćemo staviti. Koliko nam treba ovseni pahuljice? Recimo, od 30 do 60 grama. To sad zavisi od toga koliko ste uhranjeni. U suštini, moji klijenti koji jesu baš gojazni kažu da im je 60 grama ovsene pahuljice puno. Puno. Da ne mogu da pojedu. E sad, ovsene pahuljice se brzo svare i većina ljudi smatra da obrok treba dugo da ih drži.
ali u suštini sasvim je dovoljno u toj količini kojoj, recimo, ako ne znate sami da procenite koliko vam je dovoljno, svakako možete za neko vrijeme, recimo, da u 2-3 do mjesec dana procenite koliko vam je hrane dovoljno da izdržite, recimo, 3-4 sata. To je taj period do sljedećeg obroka, odnosno do užine. Tako je. Tako da u suštini pahuljice sasvim dobro drže. Naravno. I ide voda. Tako koliko je stavljamo vode? To ide odokativno od prilike. Pa ne baš. Mora da bude duplo više vode od osnovnih pahuljica. Čak može da bude i dva puta više. Zato što pahuljice, ako unosimo, generalno pahuljice, ukoliko ih unosimo sa malo tečnosti, mogu da naprave totalno kontraefekat. Nama je u cilju da ubrzamo rad crijeva, a pahuljice skupljaju vodu. I ukoliko nismo dobro natopili, u našim crijevima će pokupiti vodu i napravit će nam zatvor. Znači, totalno kontraefekat, obavezno i dobro natopiti. Obavezno, i mi smo stavili dosta vode. Jedva čekam Milijana da probam ovu divnu ovsenu kašu, miriše na cimet. Sigurna sam da mi riješi na suve šljive. Jao, Milijana, ovo je nešto neverovatno. Izuzetan obrok, pre svega. Jeste. I lepog izgleda, a naravno i lepog mirisa. Divno. Divno. Vidi se malo ovo zeleno od jabuke od suve šljive. Divno. Miris na cimet, pre svega. Miris na cimet. Možda sam malo preterala. Ja sam stavila prstohvat, kao što si rekla. Ne, samo je svež cimet. Jako je važno da te začine dobro čuvamo. Ukoliko ne želimo da oni ishlape, ispare, da im ta aroma ostane, obavezno teglice koje se dobro zatvaraju, da nema dovoda kiseonika i vazduha. Da li ih čuvamo u frižideru ili može na sobnoj temperaturi? Na sobnoj temperaturi, slobodno. Bitno da nema vlage, da je suvo. Ko nije doručkovao, može slobodno da spremi ovu divnu ovsenu kašu, neće se pokajati. A pre toga, ako niste otišli na gradske pijace, obavezno obiđite i naše gradske pijace i naše prave poljoprivredne proizvođače. Milijana, sutra se vidimo, naravno, uz neki novi smuti ili obrok, vidjet ćemo šta ćeš da nam pripremiš, a vi do tada ostanite u Zagro TV, bez obzira gdje krećete, nosite ceger. Zato što je važno da sačuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu. Prijetno!